Pazi. Ne mogu gledati televiziju, gledati mene. Dobio, gledam. Pa mene gledaj, bolje će znati onda. Evo, gledam. Mene gledaj. Ajde. Pa imaš koga gledati, ljepot. Ja, ti su. Što ti mi zaslepši od mene, a? Pa nisam ja, Jeko. Ti misliš to? Lupa ne. Ne. Ovako, treće pitanje. Robert Zuber tvrdi da ti ne znaš svog oca. Zašto? Zato jer suosjeća sa tobom. B. Zato jer mu je to rekao Massimo Savić. C. Zato jer tvoj otac ne zna ni za tebe. I D. Zato jer ne voli siročat. Jarne, izvoli provjeriti pitanje, da ne mislim da ja izmišljavam, to je komisija izmislila. Izvoli pročitati. Na glas. Aha. Ajde, aha, ajde. Aknite, ajde. Ako je, nije svega, mogu te ja pitat i vas komisiju, ko je taj Jobe Zubec? Ma ne Zubac, idioti jedan. Zubec, Zubec. Pa Zuber. Ko je taj? To ti je jedan novinarčić. Poznati novinarčić. A je, mogu ja njemu ga poslat u ti pizde? Nema. Sad sam jeko. Ne, bez matere. U kurac ga pošalje bolje. Nije on kripa, nije on postavio to pitanje. Komisija Noćne more postavio pitanje. Pa, Robert Zuber. Ja neću na ovo pitanje odgovarati. Ne možeš tako, zašto? Neću. Što se to vas tiče, je ja poznam svog oca ili ne? Je ti poznam svog oca? Poznaš. Poznam. Pa onda? A ti poznam svog oca? Ne. Što se to vas tiče? Dobro, ali gledaj, ne mene, kaj mene jebiš ti? Ma da, ja sam samo vodite tu ko, isto ko onaj, kada se onaj? Onaj... Jarane, daj pročitaj. Pročitaj? Neću! Moraš. Neću! Jara, nema zajeba. Neću! Nema, zajeba ćeš misli da smo neozbiljni. Evo. Robert Zuber je postavio to pitanje. Pa tako je. Robert Zuber tvrdi da ti ne da svog oca. Zašto? Su oča. S tobom, sa tobom suoča. Suosjeća. Suosjeća. Sa znači tobom, osjeća, da. Zato je mu je, je kao Massimo Savić, zato je tvoj otac ne zna ni za tebe, zato je ne voli siljočad. Tu trebaš stvarno biti pametan. A nema mene krivit, Jare, pa ja samo čitam. Vodim si, program. Niste u jedu. Opet mene, komisija. Dobio, kako je to pisao, nije u jedu. Pa to nije problem. Alo, imamo telefone. Alo, imamo telefone. Možete pomoći gospodinu Jajanu? Pa mogu mu pomoći. Ajde. Jesi, gospod, ono prvo, jesi ti moj otac? Okej, okay, nije, pa kaj... Ne, ma ne. Pa nema bi takav nasrla, ne bi mu... Igra. E to je igra, sam. A je igra. Što tebi nije postavio ko pitanje, Bog vas... Ali on ima svog oca. Nemoj te me jebat. Jarane, slušaj, nemoj se, kaj nemoj me jebete. Nemoj se, Jarane. Šta mislite da sam ja najkoji grupan ovde? Jarane, odi nemoj se. To je milionaš. Jarane, nemoj se listirat. Pa ne tebi postavi pitanje. Pa pitanje za 2,5... Kaj selješ? Pa 2,5 hiljade kuna to je. Pa tebe boli za milijone kuna. Jarane, nemoj se. Nemoj te mene jebat. Nemoj se živcirat, Jarane. Kaj i ti hoćeš? Nemoj se živcirat bez veze da te ljudi isprovociraju, čuješ? Da, ajde. Ovako. Na Hrista se rodi, kaže se, vajstinu se rodi. Razumiješ, to ti dobro znaš. A ovoga, ti veze s Bosnom nemaš nikakve. Republika Srpska je jedno, Bosna je drugo, razumiješ? Tak da ti nis Bosanac, ti ne brukaš Bosance. Pa koga bruka onda? Pa bruka sebe. Ma ne bi ja se složio s tom. Nije Jaran tak da bruka sebe, on je stvarno interesantno. Ali to se nikog ne tiče, čuješ? I to je u redu. Ona bruka sebe, bruka će, ne bi šta koga brigaš. Tako je. Pustite čovjeka na miru da živi kako će. Daj, možete imam pomoći na ovo pitanje, drugo. Da vidim, sam... Robert Zuber tvrdi, da će Jaran, pročitaj mu, brate mili. Pa čovjek isto ti hoće pomoći. Pa ne bi tako napasan. Evo imate na ekranu, pa ne vidi čovjek. Ne znam, ne vidim nija, nema naočala. Evo ti moje. Neću, ne vidim pogotovo. Nećeš ti cijeli. Ja mislim i soma kuna na C. Ha ha ha.
Pa normalno, dobio si lijeko. Jer nije nikad o meni vodio računa i dobio si lijeko. Ajmo završiti ovo. Čekaj, imaš poziv, ljudi, halo, razmišljaj. Dobio jutro. Dobio jutro. Ja mislim da je C. C. T2. I, znam ja, Jane, zašto se ti tako živcijaš i pališ. Ali je. Ja pa normalno, ne zna za mene niti. I da znam ne bi ga ja htio očima vidit. Ali ti njega... Ali ne bi ga ja htio vidit, ali... da mu... Da mu sve po spisku. Evo. Čekaj, je... ja sam se našao s našim tatom. Ma jebo ja te od. Ja sam isto odjasto u domu koji ti. Ma jeb. Pa dobro, samo će ti zajebaj. On je rekao domu, ja nije popravljeno. Ja sam se našao s našim ocem iz Pjedoja. Ma jebo te on. Jebo te moj tata, reći mu. Ja jebo te znamo. Moj tata. Samo će ti zajebaj. Ma da, ide, a oči ti, Bog te jebo, sjedi. Nemoj, jel, nemoj Bogu sova. Tu, ajde. Ti si moj bjad. Pa onda... A šta? Kaj me jebeš? A, gledaj, Jajane. Igla. Jajane. Pokreći ti ovo u glavu sve. Čekaj, pustati njega. Gledaj ti mene, slušaj ti mene. Ma ko te jebe i tebe? Tebe svi smetio, brate, čekaj malo. Ma ko te jebe? Pa nemojete vi meni u moju bol dijat. Koja vam je pička materna veće dovde s vama? Dobro, ali razmisli ovo pitanje. Pa nemoj me jebat. Ne pitanje, zamisli ovo odgovor. Zato jer tvoj otac ne zna ni za tebe. Nemoj me jebat. Ne, nije to, nego tvoj otac zna za tebe, ti ne zna za njega. Pa nemoj me jebat. Ali on te pa odgovor. Moju bol ne diljajte. Koja vam je kako pička materna? Kako ti je bola, rekli sam da bi ga stero u kurac. Halo, dobro večer. Dajte dobro večer. Te. Halo, Jaran, jel me čuješ? Čujete. Dobro večer, pozdrav svima u studiju. Pa... Halo. Da. Sine, nemoj biti tako ljud. Sine. Sine, volim te. Volim te. Okreni, pogledaj me u ekran, molim te, da vidim te okice. Ja sam tvoj tata. Ja ću doći sudrio sad ovog brata, ću nabit čakom u usta zato što te provocira. Pa razgovara lepo s njima ako jesi i pomognem ovakvim. Sine, to ti je rekao Massimo Savić. Viš pod B, jere, ima tu nešto? Oni ne znaju da ja imam tebe. Aj, a na dedu si živčan. Samo ti zajebaji. Sine. Sine, okreni glavu. Idi, idi u kuljak. Majmune, idi u kuljak. Sine, vidiš kako si lijep. Sine. Jebo te ona ti jebo. Sine. Malna, daj, molim te da završimo sa ovim, molim te, ovako te molim. Evo, ovako te molim. Molim te, daj završi to. Već jedan put, ja napustam. Ne možeš napustiti, moraš. Pa nemoj te mene jebat.